Da li se ponašam ko penzioner, pa da izađem sada. Ovo? Ono izgleda kad su na onoj fotografiji Messi. Pa da, Messi. To roljej. Ladno, a? Nije strašno. Kupit će babo surlu, ajde, ronjej. Ronjej. Ronjej, tarmi, plivaj, viš da može. Vidiš da žema. Kako kažeš, može i kraul? Sve. To, tarmi. Dečko, smiri se. Šta? Smiri se, nešto. Vidi kako se mrda. Čekaj, ne može ovo... Ne može. Ne može. Dobro je čovječe, brzo se prilagodiš. Normalno.